u Srpskoj akademiji nauka upravo je održana komemoracija akademiku pokojnom Saboljubu Živanoviću, a s nama je i režiser Vasović koji je napravio i film o Jasenovcu, film koji je u stvari na neki način najviše ljudi na svetu je saznao o Jasenovcu zahvaljujući tom filmu. Po zadnjim podacima čak 700 miliona ljudi je videlo to, taj film. Pa prvo nam kažite, ako molim vas, utiske vaše sa ove današnje komemoracije, pa kad smo već kod toga, kažite nam i šta je najnovije, film je prikazan, eto, u Rusiji, da li ćemo i mi imati prilike da ga vidimo nekako? Bio sam dirnut odzivom ljudi i to je jako lep utisak osnovni koji nosim sa ove komemorativne ove sednice posvećene istaknutom akademiku, zapravo najvećem srpskom imenu koji se baš bavio Jasenovcem, i to na način da je zasukao rukave i tačno utvrdio i došao do podataka preciznih o broju žrtava. Sad, što njegovo ime nije bilo navođeno, ni rezultati njegovih istraživanja, to je sasvim druga stvar. Ali eto, ostali smo bez akademika Srbe Živanovića, ali ostalo je njegovo delo. Ostale su cifre koje je naveo. Ostala je činjenica da je bio pod progonom od države, od trenutka kada je 64. godine ustanovio stravične razmere genocida koji su se dogodili u logoru istrebljenja i koncentracionom logoru Jasenovac. Dakle, njegove podatke su smanjili na 600.000, a podsjetit ću da je Nirnberški sud, koji je sudio nacističkim glavešinama godinu dana, odmah posle Drugog svetskog rata, u sve četiri knjige naveo da je cifra 700.000. Dakle, delo akademika Živanovića je ogromno, monumentalno kao planina i ostaje zaveštanje za sva vremena njegovom srpskom narodu. Mi smo mu naravno zahvalni, ali mislim da nisu baš došli svi koji su trebali da odaju počasti i priznanje akademiku Živanoviću. Nisam video ljude iz vlade ili predstavnika visokog političkog života. Znate, ovo je Srpska akademija nauka i umetnosti, ovo je najveće telo naše. Ne bih volio da budem viđen kao neko ko kritikuje, ali znate, jedna od najvažnijih podinstitucija u okviru Srpske akademije nauka i umetnosti bila je takozvana Komisija za genocid Srpske akademije nauka i umetnosti. Ta komisija ne postoji već toliko vremena. Zato se dogodilo, zamislite, da čak u Saveznom parlamentu tri puta odbijana rezolucija o genocidu nad srpskim narodom i u Jasenovcu. To je neverovatan podatak koji je činjenica da grad Njujork ima proklamovani dan Jasenovca koji se obeležava, a da Beograd i da naša skupština nije želela da je tri puta odbila takvu rezoluciju. To su strašne stvari. Time sami sebe zatiremo svoju istoriju i evo ovde nas ipak okupio ovaj tužan trenutak kad smo obeležili smrt našeg Srbe, akademika. Bio sam dirnut govorom gospodina Gideona Grajfa, zaista, eto, koji ga je poznavao, i gospodina Ackovića, koji je bio s njim, koji mu je zaista od srca izrekao zahvalnost. Sa koliko je volje i ljubavi, eto, brinuo i o Romima i naveo da je precizno utvrdio da broj romskih žrtava, dakle, samo romskih žrtava nije manji od 100.000. Eto, to su neki utisci koje sam ovako bio slobodan da iznesem. Ja sam lično bio, pošto nisam baš detaljno upoznat sa delom pokojnog
akademika Živanovića, mene je iznenadilo da je on bio, kako reče jedan od njih, hrabar, plemenit i duboko religiozan. I čuli smo i od izdavačice njegovih dela da je nekoliko dela bilo i baš posvećeno religiji i da je proučavao i mošti svetaca i da ga je čak zbog toga i blaženopočevši patrijarh German nagradio ordenom Svetog Save, čak davši mu taj orden na moštima Svetog Lazarevića. Kako je, despota Lazarevića, kako je onda moguće da se ovde nije pojavio bar jedan predstavnik Srpske pravoslavne crkve kad je on učinio toliko i za Srpsku pravoslavnu crkvu i da je bio toliko iskren i veliki vernik? Zar nije trebao ovde da dođe neko iz crkve, možda čak i patrijarh ili neko od vladika i da čak ovaj skup i krene sa molitvom? Biću otvoren. Crkva nema pravo i privilegiju da bude nedodirljiva. Nema pravo. Ako se radi o ovako krupnim promašajima, o ovako vitalnim stvarima, ovo je sigurno pogrešenje o lik i delo profesora Živanovića, međutim, svedoci smo da se desila promena u crkvi. Znači, bilo je vreme kada je profesor Živanović bio poštovan, kad mu je ukazivana svaka čast i na akademskom, i na duhovnom nivou. Međutim, došlo je do promene u redovima crkva. Neki novi ljudi su došli na čelo crkve, neki ljudi koji su očigledno mnogo više sluškinje politike i neprikosnovenog našeg diktatora, a znamo i za epizodu da je lično bio obećao hrvatskoj predsednici Kolindi Grabar-Kitarović. To je izbilo u javnost, mada niko o tome ne sme da priča, da je lično obećao da Hrvate i nju neće dirati i spočitovati za Jasenovac i NDH prošlost. Jeste tražio uslugu za tu činidbu svoju, da sa druge strane Hrvati ne diraju nas za Srebrenicu i velikosrbijansku agresiju. Dakle, došli su neki novi ljudi u crkvi, neki novi patrijarh koji želi dobre odnose, hoće smatra da je poseta pape odlična stvar, da uopšte ne priča o tome da treba da se pokaju, da priznaju zločin u Jasenovcu, on uopšte ne razmišlja o tome, niti govori o tome. Dakle, radi se o zatiranju zapravo Jasenovca, u čemu aktivno učestvuje jedan aktivni vladika, nažalost, eto, moj brat padobranac iz 63. padobranske brigade, Jovan Ćulibrk. I ja sam duboko iznenađen zbog toga i šokiran i žao mi je koji ne samo da minimizira, nego do stravičnih razmera vodi to njegovo minimiziranje, koje poništava i Nirnberški sud i sve što je profesor Živanović utvrdio, dakle 600-700 hiljada, a on to svodi na 60 hiljada, a čuli smo da je profesor Živanović samo za Rome ustanovio 100 hiljada. E, izvinjavam se, samo na kraju. I Jevreje, naravno. Na kraju, bar pošto je, da se ne odaljavamo od ovog, od ovog što, je, što se danas desilo, ili ipak da vas pitam, mene jako zanima i sve nas, koje su reakcije Rusa i ovih miliona ljudi koji su pogledali vaš film, ja mislim, poprilično verujem, zahvaljujući u kakvom svetu živimo, da je ogroman broj tih ljudi, nažalost, prvi put i čuo za Jasenovac iz vašeg filma i pretpostavljam da su i Rusi kroz Jasenovac se setili i svojih stradanja i da li imate neke reakcije? Da. Kako? Odlično pitanje, zaista nisam to imao ovog trenutka u glavi, ali ste me podsjetili. Dakle, dva puta je prikazan film, petak, subota, nedelja. To znači 20-ak puta, to je intenzivno prikazivano po ceo dan, petak, subota, nedelja, dakle u tri dela, dva puta, to je čak 40-ak puta bio prikazan, znači, moj film. Jedan veliki medijski udarac, ako znamo kakav je gigant Russia Today, ekvivalent američkom CNN-u. Dakle, njegova gledanost je nekih 700 miliona ljudi, istina je sada da je u mnogim zapadnim zemljama zabranjen taj kanal i tako dalje, ali ga oni emituju i na platformi Rumble. Tako da je viđen i moj intervju i sam film, mnogi delovi.
A hoću da direktan odgovor dam. Da, velika je posledica čak i u samoj Rusiji. Vrhovni sinod Ruske pravoslavne crkve, Ruske federacije, je doneo odluku koja uopšte nije objavljena ovde niti publikovana, da su sveti jasenovački velikomučenici sa crvenim slovom uvedeni u kalendar Ruske pravoslavne crkve i već su jedanput bili obeleženi. Već jedanput, dakle, patrijarh Vrhovni Kiril je dao nalog i budimpeštanski mitropolit je otišao i izvršio službu u Jasenovcu. Sramota je da ni na jednom mediju u televiziji ili u novinama ta informacija nije ugledala svetlo dana, a zamislite samo kakva je to velika duhovna pomoć najveće pravoslavne države na svetu, koja je ispoštovala velikomučenike Jasenovačke i uvrštila ih u svoj kalendar. I oni će zauvek tu biti zavedeni. Oni ne mogu da govore za sebe, ali eto, iza njih je stala velika ruska pravoslavna crkva, koja će sad i taj precizan datum često usaglasiti i sa datumom kada naša Srpska pravoslavna crkva obeležava Jasenovačke velikomučenike.